kako se ona ponaša. Nije ono više to, nije malo duhom, nije više to. Joj, kako oslabila je. Pa nema, ja ne mogu se sjetiti koji dan sam ti uzela. Mislim da je bila subota. Petak ili subota. Možda čak i petak, da. Nema, šta je pojela i onda posle toga kao nešto licom, ali nema. Da. Si dobro, nisi? Tu se samo rebra vidi. Smec.